U okviru kampanje Budućnost Srbije, predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić danas je posetio opštinu Bogatić. Predsednik se obratio brojnim okupljenim građanima na platou ispred osnovne škole Mika Mitrović, a zatim je obišao rekonstruisane prostorije ove obrazovne ustanove. Dobar dan, dragi prijatelji. Hvala vama, poštovani Mačvani, što ste me i žitelji Bogatića sačekali u ovolikom broju. To mi ni ne piše u planu, da budem iskren. Piše mi da treba da posetim školu Mike Mitrovića, koliko smo novca dali, šta još treba da uradimo. Ali vam hvala na ovakvoj dobrodošlici. Hvala vam zato što to i meni i svim drugim ljudima koji vredno rade daje veliku snagu, daje ogromnu energiju. Srbija u ekonomskom smislu grabi krupnim koracima napred. I makoliko je naša pozicija bila užasna, makoliko je bila teška pre nekoliko godina kada smo bili pred ivicom, nad ambisom bankrotstva, danas je ta situacija u državnoj kasi mnogo bolja. Polako, ali sigurno podižu se i penzije i plate, bit će sve veće. I ove godine ćemo povećavati plate i penzije. I posebno hoću da se zahvalim penzionerima, ljudima koji su izneli teret reformi na svojim plećima i koji su pokazali izuzetnu energiju, izuzetnu želju da pomognu svojoj državi, koji su najbolje razumeli potrebe države. Hoću takođe, postavili smo ekonomiju na zdrave noge. To više ne zavisi od političkih odluka, to zavisi samo od našeg rada. I pošto vidim veliki broj mladih ljudi ovde, hoću samo da ih zamolim da ne budu zavedeni lakim obećanjima, lepim rečima, već da znaju da do takvih rešenja dolazi samo kada radite mnogo, kada radite vredno, da tada možete da živite bolje. I naša zemlja je počela da pravi dobre rezultate, da smanjuje javni dug, da smanjuje nezaposlenost, da povećava strane direktne investicije, sve kada je krenula da radi, kada smo krenuli sebe i prestali sebe da lažemo, a krenuli sebe da ubeđujemo da radom možemo zemlju da guramo napred. I drugačije to ne može. Ja nisam došao da vam kažem, ja sam neko ko će vam podizati plate i penzije zato što mu se tako sviđa ili zato što je mnogo dobar. Ne, za to ste vi zaslužni. Mi smo samo imali dovoljno hrabrosti da kažemo da je to jedini način kako Srbija može da živi bolje. Danas imamo samo jedan problem, a to je pitanje političke stabilnosti. I ona nije zauvek data. I primetili ste da se trudim da ćutim, da ne odgovaram na sve ono što se zbiva u Prištini, na sve ono što se zbiva po pitanju Kosova i Metohije širom sveta. Šta je to što nam različiti svetski centri moći rade, čine, kada su od pomoći, a kada čine i kada rade nešto suprotno od toga. Ali ja vas molim da to sve razumete, da to sve razumete kao našu borbu, da uvek čuvamo stabilnost, da širimo naša partnerstva i prijateljstva i da ne ulazimo u sukobe ni sa kim. Ali moja poruka onima u Prištini koji misle da svakodnevnim pretnjama i našem narodu na Kosovu i Metohiji, ali ne samo našem narodu, već celoj Srbiji, moja poruka njima je to što ćutimo, to znači da smo pristojni, ali ne znači da smo slabi i nikada vam nećemo dozvoliti da se iživljavate ni na srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, niti na Srbiji. I to govorim kao neko ko je dovoljno svestan posledica svojih reči, neko ko dovoljno dobro razume značenje tih reči i neko ko dovoljno dobro zna kolika je snaga Srbije. To što je Srbija sve jača ne znači da će svi drugi da vole, ne znači da će svi drugi zbog toga da budu oduševljeni i zadovoljni. Ali je naše da sve druge umirujemo, da nikoga drugog ne plašimo, da nikome drugom ne pretimo, već da i dalje mirno i u tišini jačamo svoju zemlju. Dakle, i ekonomski pre svega, ali i u svim drugim sferama društvenog života, od naše policije, naše pravosuđa, naše kulture, do naše armije. I ono što je važno za domaćine mačvanske, za mnoge seljake ovde u Mačvi, u Bogatiću, je činjenica da ćemo već od narednih dana uvesti subvencije za gorivo. Dakle, a rekao sam nekada,
da će to doći kada budemo imali red, kada budemo imali uspostavljeno jasno stanje u javnim finansijama i kada to budemo mogli da finansiramo ne političkim odlukama i novim zaduživanjem. Danas imamo novca, seljaci će dobiti subvencionisano gorivo i širit ćemo te subvencije u godinama koje su pred nama, jer hoćemo da sačuvamo seljaka i poljoprivrednika na svom ognjištu, hoćemo da doprinosi srpsku privredu u budućnosti više na našoj godinama u većinu dana. Istovremeno, mi se ovde nalazimo ispred jednog objekta koji je 2015. Krenuo u rekonstrukciju sredstvima lokalne samouprave, oko 3 miliona, ako se ne varam, a onda smo mi dali mnogo više novca i skoro 30 puta više novca za, rekao bih, celokupnu rekonstrukciju instalacije, stolarije i svega drugog. Pogledajte kako danas ova škola izgleda. Samo u Mačvanskom okrugu mi smo do sada preko Kancelarije za javno ulaganje u različite projekte ovog tipa, kao što je ova škola ispred nas ili pored nas, uložili 3 milijarde dinara, dakle preko 25 miliona evra. Nastavit ćemo da ulažemo još više jer hoćemo da stare objekte, objekte koji su na vremenom ruinirani, objekte u koje nije ulagano decenijama, da obnovimo i da ostavimo za budućnost našoj deci. I to pokazuje kako Srbija polako ali sigurno grabi napred i uveren sam da uz vašu podršku, uz vašu pomoć, izrekao bih odgovoran pristup, ozbiljan pristup, Srbija može da ide napred. Su samo dve opštine u Mačvi u kojima nismo imali ni jednog direktnog stranog ili velikog domaćeg investitora u prethodnom periodu, to su Vladimirci i Bogatić. I moj posao je u narednom periodu, a nije bilo lako, ne zaboravite, naći dve kompanije, dve velike kompanije da odu u Loznicu, nije bilo lako naći Jazaki da odu u Šabac. U narednom periodu daću sve od sebe da u Bogatić i Vladimirce dovedemo jednog velikog investitora da može da zaposli ljude. Vama, dragi prijatelji, beskrajno hvala. Ja sam bio više puta u Bogatiću, nisam ni sanjao da je moguće da vidimo ovoliko ljudi. Beskrajno vam hvala. Rekonstrukcija osnovne škole Nika Mitrović u Bogatiću počela je 2015. godine. Lokalna samouprava za ovu svrhu izdvojila je sredstva u iznosu od 5 miliona dinara, a 36 miliona dinara Vlada Republike Srbije. Vladina Kancelarija za investicije i razvoj odobrila je novih 50 miliona dinara za renoviranje fiskulturne sale osnovne škole u Bogatiću, kao i izgradnju potpuno nove trpezarije sa kabinetima. Mi kada smo radili renoviranje škola, mi smo izgubili potpuno... Lokalno dodatno se radi, da samo što pozvali je i... Mi smo aneks bio potpuno sa... Ovaj deo nije renovirano ni u projektu. Ovaj deo aneksa je potpuno sa... Cepetavija, koliko ste kvadrata renovirali i koliko parova? 80 milijuna. 36 milijuna, što sam ja razumio da su 80. 36 milijuna. Zato bi sam trebao kažem deo. Aha. 36 miliona, 300 hiljada evra. Dobro, nije mali novac, na školu velika. A koliko treba još za fiskulturnu salu i za... Za ceo ovaj projekat, znači ovaj aneks na fiskulturnu salu i trpezarija 50 miliona. Znači da vas podsjećam na naš dolazak u Bogatiće. Da se ja pohvalim. Krećemo Ruma Šabac autoput, zatim idemo Šabac Loznica, najmanje 4 trake, a onda ćemo da radimo i to preklapanja Mitrovice preko Bogatića do izlaska gore na, kako zove, Petlovača i ostala mesta, tako da onda ćete biti najbolje umreženi sa svih strana i sve će vam biti najbolje. Prema programu posete Mačvanskom okrugu, predsednik će posle Bogatića obići Loznicu, Ljuboviju, Krupanj, Koceljevu i Vladimirce. Na kraju obilaska predsednik Srbije će se zajedno sa premijerkom Anom Brnabić večeras obratiti građanima u Šapcu.